super špijunke. Mada to niko ne očekuje. Ni od čega ne prezamo. Super špijunke. Od kako sam u Barbie izgubio svoj dragi brod, prešao sam sva mora tražeći mu zamenu. Drvene mu noge! Uptaniki najlepši brod koji sam ikad vidio! Jedva čekam da postane moj. Up ahoj! Mali u kampus, 12.24 popodne. Clover, je bolje da se pojavi što pre. Imam novinarstvo za tačno 37 minuta. Idemo, devojke. Hoćemo li da ručamo zdrave salatice ili vegi burgere sa svim prilozima? A? Molim te, reci da glumiš u nekakvoj predstavi. O čudnom guseru koji proživljava totalni modni preobražaj. Ako mislite na moju super modernu odeću, guserski šik je veliki hit ovog proleća. Pa malo je preterano. Da, možda bi to mogla malo da razbiješ. Znaš, kao kombinacija starih čizama sa proličnom haljinom. A, draga, sa tim modnim promašajem bi hodala po dasci. Ti ne bi prepoznala modni trend ni da je na naslovnici časopisa Mandy, a već jeste. Ubrzo će to da nose svi na kampusu. O, molim te, sada ti još samo fali papagaj da upotpuni taj tvoj look. Ups, zaboravila sam. Sam i Alex će ti poslužiti za to. Dobra fora, Mandy. Čoveče, mogo si da ubaciš jastuk ili dva, Jerry? Kako? Odgovarajući. Kako si znala da idemo na otvoreno more, Clover? Sad je dosta. Ko sledeći baci neku gusarsku foru, dobit će kukom. Lepa okolina. Kuda smo krenuli, Jerry? Na neverovatni Vuptanik, naravno. Vjerujem! O, nemojte da se previše radujete, devojke. Mada ovo nije prava misija, definitivno nije krstarenje. Predstavit ću svoju novu liniju spravica svojim najboljim agentima. Prezentacija? O, da! Uopšte nema frke, Jerry, ali imat ćemo ostatak dana slobodno za sunčanje i zabavu, zar ne? Pa, da, valjda hoćete. Clover je možda pripremljena, ali kako ćemo Sam i ja da se ukrcemo na ultrašminkerski Vuptanik bez prtljaga? Pobrinuo sam se za to. Spakovao sam vam stvari. Ne samo da si ovim povredio našu privatnost, Jerry, nego si nam spakovao i zimsku odeću. Teško meni. Boga mi, jesam. Konačno je došlo vreme da napravim svoj potez. Svoj potez, svoj potez! To sam mislio. Jedva čekam da vidim spa. Strava, dobro bi mi došla masaža vrućim kamenjem. Gledajte sve te zgodne agente. Ko bi rekao da toliko zgodnih tipova radi za VUP? Ha? Šta? Namignula sam mu, a on ništa. Možda te je ignorisao jer nema rentgenski vid. Kako bi mogao da te vidi kada si mu namignula kroz taj blesavi povez? Upsi, moja greška. Imaćete vremena za zabavu kasnije, devojke. Sada je vreme za moju dugo očekivanu prezentaciju spravica. Dobrodošli na Vupov show spravica. Nova era kreacija spravica sa vašim voditeljem, nezamenljivim Jerrijem. Ovo je prava dosada. Biće mi potreban još jedan povez za oko da se ne vidi da spavam. K.O. 5000 ili kamuflirajte svoju okolinu 5000. Može pritiskom na dugme kamuflirati sve u krugu pola milja korisnika. Čak dolazi sa kompletnim menijem od preko 10.000 preprogramiranih slika. Eros ili elektromagnetski grejač za pregrijavanje. Mada njegovo ime priziva ljubav, nemojte se zavaravati. Ovaj moćan zrak može da uništi i ugreje sve što jedan zlikovac može da usmeri na nedužan svet. Sluzave kapsule imaju jako lepljiv udar. Prilikom korišćenja, one parališu žrtvu supstancom 1000 puta lepljivijom od same melase. Ups!
Srećom, postoji protivlepilo u Vupu. I na kraju, Vupova neverovatna privremena tetovaža. Kada se stavi na ruku zlikovca, tetovaža postane prava i momentalno ga zaveže. Počeli! Jerry je baš nadmašio sebe ovog puta. Da, jedva čekam da isprobam te spravice na zlikovcima. Jerry, ha? Jesi dobro? U stvari nisam. Ja, odjednom je nekako loše. Zašto ne odeš u svoju kabinu i legneš? Odlična je ideja, Clover. Vidimo se kasnije na tropskom lopikniku. Konačno, malo odmora. Ako sam vam potrebna, bit ću u spa centru. I ja? A ja ću biti... U smrtnoj opasnosti od nadolazećih topovskih čuladi! Kao i prošlog puta kada smo bili na brodu. Ozbiljno sumnjam u to. Gusari su možda zgodni, ali ovo nije. Moramo da se sklonimo odavde, ali prvo moram da pozovem Jerry-a. Halo? Jerry, Sam je. I ovde se događa nešto baš čudno. Žao mi je, devojke, ali izgleda da ću morati da odložim sve današnje aktivnosti. Glava mi puca. Ups, malo nepristojno. Zovem se Salty Schooner. Ovo je moj verni papagaj, Calico Jack. Mi ćemo da preuzmemo ovaj brod. Preuzeti brod! Preuzeti brod! Hello? Jeste čuli za frizera? Ili za modernu odeću? Kome trebaju frizer i moderna odeća kada dolazite iz loze ponosnih gusara? Uz društvo mojih pomoćnika Tune i Mamca vratit ću čast ovoj plemenitoj profesiji. Počevši sa Vuptarikom! Čim sam ga ugledao, odmah sam ga spazio mojim vernim dvogledom i odlučio da će biti moj! Ma, molim te, otkad je ta krađa plemenita profesija? Ovaj brod pripada Vupu. I pored toga što se lično divim tvom izboru odeće, srećno ti bilo sa preuzimanjem Vuptanika, jer ćeš prvo morati da savladaš nas. Morskih musirena, pa ti si najlepša gusar kako jesam ikada video. Sa tobom, kao mojom gusarskom kraljicom, vladat ćemo morima i okeanima. Samo ti sanjaj, žao mi je, ali ova gusarka ne ide nikuda odavde. Posebno ne sa tobom. Da, Clover je sa nama. Više nije, sada je samo moja. Ja, sklanjaj šape. Idite na komandni most i preuzmite kontrolu nad brodom. Onda smestite zatvorenike u mašinski deo. Idemo, Sammy. Moramo da pomognemo Clover. I hoćemo. Čim uzmemo Jerry-eve spravice, tako ćemo imati bolje šanse protiv njih. Kao da sam pronašao blago za koje nisam ni znao da postoji. Zapamti, ne diraj IT tablet jer ćeš da pokreneš... Dobrodošli na Vupov show Spravica. Nova era kreacije Spravica sa vašim voditeljem, nezamenljivim Jerry-em. Jerry-evu prezentaciju. Drvene mu noge. Vreme je da održimo lekciju tim devojkama. Može pritiskom na dugme kamuflirati sve... Samo probaj. Umeđu vremenu ću ja da napravim jedan gusarski potez. Čak dolazi sa kompletnim menijem od preko 10.000... Požuri, Alex, isključi to! Pokušavam! Elektromagnetski grejač... Da njegovo ime priziva ljubav, nemojte se zavaravati. Ovaj moćan zrak može da uništi i ugreje. Sve zlikovac može da usmeri na netužnosti. Što se mora, nije teško. Vidi, vidi, vidi. Neko pokušava da se domogne oružja. Nema veze, sredit ćemo te i bez toga. Da! A osim toga, to nije oružje. To su super napredne špijunske sprave i nikada nećeš znati da ih koristiš. Eto se varaš, devojko.
U stvari, predomislio sam se. Umesto da samo preuzmem ovaj brod, iskoristit ću Eros zrak da pregrejem sunce. Onda će ledeni polovi da se istope, da poplave svet i pretvorit će ga u gusarski vodeni raj. Više mi se sviđao njegov stari plan. Pogledajte, šefe, dobro sam to izveo. Ovo je suludo. Moramo da se izvučemo pre nego što Santi poplavi svet. Kako, Semi? Ne samo da smo doslovno zaklavljene ovde, nego smo potpuno bez spravica. Još ne znam, ali moramo nešto brzo da smislimo. Ubrzo će svi znati legendu o Saltiju i njegove zgodnoj gusarki Clover. Zajedno ti i ja ćemo da opljačkamo svetska blaga i vladat ćemo na svih sedam mora. Svih sedam mora! Svih sedam mora! Duplo možeš da zamisliš? Mada moj sadašnji izgled to ne govori, ali ja sam zaista devojka 21. veka. Možda ti ovo pomogne da prihvatiš gusarski život. Uopšte nisam mislila na to. A sada me izvini. Moram da se bavim otapanjem ledenih polova. Tono! Mamče! Znoj potpuno uništava odeću. Uništava odeću, uništava odeću. To ovde postaje vruće ili šta? Fjuli? O ne, Eros zrak. Salti ga upotrebljava da pregreje sunce. Okej, okay. Ako neko ima multifunkcionalni privezak, ruž, laser ili nešto što bi moglo da nas izvuče odavde, neka digne ruku. Vidite? Ovako. Alex, tvoja ruka. Ma samo sam demonstrirala, Semi. Znaš da nemam nikakve spravice. Moja ruka. Slobodna je. Bez brige, vratit ćemo se da vas oslobodimo kasnije. Jerry! Molim te, dodaj mi čaj, draga majko. Smokva, moja najdraža. Definitivno smo same. Okej, okay. Ozdravi što pre. Ne zaboravi da se hidriraš. Wow, kao da smo na setu gusarskog filma. Ili na cool vožnji u zabavnom parku. Moramo da zaustavimo Eros zrak i spasimo Clover. Izgleda da je vazduh čist. Šteta što to ne može da se kaže za planetu. O ne, čak i gore nego što sam mislila. Gradovi uz obalu bi već mogli da budu poplavljeni. Kada bismo bar mogli nešto da uradimo odavde. Možda i možemo. Možda mogu da usmerim brod dalje od sunca. Tada bi Eros zrak gađao bezopasno u svemir. Odlično razmišljaš, Semi. To bi bilo da mi nismo prvi došli ovde. Mislim, bilo bi da nismo u tako velikoj nevolji. Vreme je za hodanje po dasci. Hodanje po dasci, hodanje po dasci. Hej, pazi, to je baš oštro. U čovečanstvu, a Alex se boji visine. Žao mi je, Clover. Niko ne vara Saltija Skunera. Krenite! Alex, možda je ovo jedna od situacija za naše hands-free kompudere. Kompuder, aktivacija.
Spoji se na Vuptanikov mainframe. Odlično! Okreni se i vrati u luku odmah! A, to je bolje! Čak se i okean hladi! Vas dvojica bi trebalo da kontrolišete brod! Koga je okrenuo sa kursa? Nemam pojma, šefe! Do! Hej, Tuna! Dođi na sekund. Ja? Naravno, slatkišu. Dođi ovamo. Moram da ti kažem nešto važno. Imam te! Bilo je vrlo lako. Zaustavite je! Ti si slika za umorne oči, Clover. Hvatam, ne sviđa vam se moja odeća. Prisvući ću se, okej? Okay? Ali prvo, da pokažemo tim tupavcima da smo ozbiljne. Yeah! Mamče, sredi crvenu kosu. Tuno, ti sredi brinetu. A mala gusarka je samo moja. Pomoćnici nisu kao nekada. Sigurno ne mogu da te nagovorim da ploviš sa mnom, ha? Ti jednostavno ne znaš da primiš neka odgovor, zar ne? Ne postoji nezaguza. Bilo je zabavno, dok mi nisi dotaknuo kosu. Ti se zalepila za mene. A ja sam mislila da si ti pravi gusar. To je najbolje što možeš. Izgleda da sam zaboravio da ti kažem. Ja nisam levoruk. Stvarno si dobar u ovome. Znam, sreća, znam. Zaboravila sam i ja tebi nešto da kažem. Ja sam super špijunka. Još nisi pobedila, devojko. I pogodak! To! Tako, to bi trebalo da ga zadrži dok se ne vratim u luku i dok Jerry ne dođe sebi. Svaka čast, Clover! Hvala! Salti se dobro držao? Ne, mislila sam na kuglanje. Kuglaški tim u Mali U bi trebalo da ima nekog kao ti. Šališ se? Da uništim svoje nokte. Još jedan dobro obavljen posao, špijunke. Šta će biti sa Saltijem i njegovim pomoćnicima? Moram li da kažem da neko vreme neće biti u mogućnosti da vide vodu i zvukove zatvorske ustanove. Žao mi je što sam propustio uzbuđenje. Zvučalo je kao da ste se dobro zabavljale. Kad smo već kod uzbuđenja, gde je Clover? Odmah iza vas!
pogodim. Mornarski šik je trend ovog proleća. Moda se menja brzinom svetlosti, Semi. Proleće je sada gotovo. Mornarski šik je trend za jesen. Yes! Znam, zar ne? Ne možete da prestanete da nas gledate koliko dobro izgledamo! Gusarski šik je stvarno zakon. Izgledaš super, Mandy. I ti isto, Trent. Kako god. Ne shvatam, Clover. Ne nervirate to što su Mandy i Trent ukrali tvoj imidž? Zato što nisam imala pojma koliko blesavo sam izgledala. Do sada mogu da preuzmu gusarski šik. Produkcija srpske lokalizacije Nickelodeon, VSI Studios. Prevod, tehnička i tonska obrada VSI, Studio Gold Net. Uloge tumačili Jadranka Bugarski, Mihajla Stamenković, Aleksandra Širkić i Branislav Platiša.